Ovih dana Asocijacija evropskih pograničnih regiona na svojoj godišnjoj redovnoj skupštini dodelila je zaista izvanredno priznanje, odnosno nagradu Evroregionu Nišava, Cell of Papenburg. Pa evo da kažemo, gospodine Točiću, o čemu se radi, verujem da ste jako zadovoljni kada jedno takvo priznanje posle višegodišnjeg rada stigne. Naravno, veliko zadovoljstvo moje lično, ali veliko zadovoljstvo i svih članova Euroregiona Nišava. Samo da podsjetimo vaše gledalce i slušalce da Euroregion Nišava postoji od 2005. godine i da ove godine obeležava 10 godina postojanja rada. Ovo je svojevrsna kruna našeg grada i praktično opravdava svo ovo vreme postojanja Euroregiona Nišava i sva ulaganja u rad i aktivnosti Euroregiona Nišava. Kao što ste rekli, ove godine Brisel je bio domaćin redovne godišnje skupštine i konferencije Asocijacije evropskih pograničnih regiona i po tradiciji svake godine Asocijacija evropskih pograničnih regiona dodeljuje nagrade i priznanja najuspešnijim euroregionima za izuzetna dostignuća i postignuća u oblasti prekogranične saradnje. Nagrada Cell of Papenburg dodeljuje se od 2002. godine uz podršku Evropske komisije. Ove godine Euroregion Nišava je dobio ovu nagradu za projekat Festival futbala, koji se održava ove godine pod sloganom Igrajmo zajedno. Održan je u Kostin Brodu u Sofiji i drugi deo projekta je održan u Dimitrovgradu. Preko 150 dece iz Srbije i Bugarske igralo je futbal na terenima sportskih centara u Kostin Brodu, Sofiji i u Dimitrovgradu. Ova nagrada je prestižna evropska nagrada i veoma je važna i značajna za naš dalji rad i aktivnosti. Kada govorimo o prekograničnoj saradnji, naša opština je tu ostvarila veoma zapažene rezultate. Koliko je upravo uloga Euroregiona u svemu tome? Upravo to što ste primetili, lepo ste to rekli, naveli, da je upravo zahvaljujući i aktivnostima Euroregiona Nišava, opština Pirot prepoznata kao opština koja ima svoje kapacitete za prekograničnu saradnju. Opština Pirot je vrlo pametno i vešto iskoristila svoju poziciju i sredstva koja su bila namenjena iz IPA fondova. Nažalost, na desetine drugih evropskih fondova ostali su još uvek po strani. To je nešto na čemu možemo da radimo u budućnosti, s obzirom da Srbija kao zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji sve više dobija, dakle, taj prostore za finansijsku pomoć i može da se uključi u različite druge projekte. Ali kao što ste rekli, opština Pirot je odlično iskoristila, dakle, mogućnost IPA fondova i lider je praktično u prekograničnoj saradnji. Uloga Euroregiona Nišava je upravo u pozicioniranju, vidljivosti, lobiranju prostora Euroregiona Nišava, gde je između ostalog i sama opština Pirot, kao jedan od najvažnijih članova. I samo na kraju da kažemo, s obzirom da ovaj deo Evrope nije u potpunosti iskoristio sve te predpristupne fondove i fondove iz Evropske unije, kakvi su naredni planovi i zadaci Euroregiona Nišava? Evropa ide svojim, dakle, tokovima što se tiče prekogranične regionalne politike, to je jedna od najvažnijih, jedan od stubova, dakle, politika Evropske unije. Mi ćemo u narednom periodu aktivno raditi na formiranju nove prekogranične strukture koja se u Evropi već formira, postoji već preko 50 takvih prekograničnih struktura. Reč je o Evropskom grupisanju teritorijalne saradnje. Mi smo već išli u susret tim događajima i na jednom naših prethodnih sastanaka u Babušnici mi smo doneli određene zaključke. Krenut ćemo u njihovu realizaciju tokom 2016. godine i u godinama koje su pred nama. Osnovna ideja je da se opštine koje su sa srpske i sa bugarske strane povežu sa opštinama iz Rumunije, da bi se stvorio jedan takozvani EGTC, odnosno Evropsko grupisanje teritorijalne saradnje. To je jedan novi vid teritorijalne saradnje, prekogranične saradnje koji u Evropi je već zaživeo. Potrebno je da dve države budu članice Evropske unije, a Srbija kao zemlja kandidata takođe može da učestvuje u ovoj novoj teritorijalnoj strukturi. Mi smo već obavili neke preliminarne razgovore, ali, kažem, realizacija svega ovoga nam tek predstoji.